On je to meni. Kad se osmehne u srpskoj kamenici, odavno utučeno probudi biće. Zašto su istoriju pisale barabe? Zbog čega čovek u senci sedi, mogao je da probudi ljude. Osmeh ubeđuje liniju opstanka, pogledom mi dok se klanja nekom primitivnom gostu. Treba li da sanjam ono što postoji? Primitivnosti počinim dobrotu.